Pozdrav ljudi, evo danas je prelep dan, samo da vidim koliko ima stepeni, moram to da kažem. 11 stepeni, čini mi se kao da ima više. 11 stepeni u Zaklopači, evo ga ovaj mali, evo ga ovaj mali, deseti, evo ga, jaoj, ćeskanje, jaoj. Kako ja volim ćeskanje. Vidite vi njega koja je on maza. Jo. Sad će da mi pojede ruku. Pusti mi ruku. Ču još da se ćeskaš. Ajde, ćeskamo te. Mazo jedno, nemoj da mi grizeš ruku, ti jedan blentavi. Eto, malo smo se izmazili, dosta. Idemo malo vamo u hlad. Izgrickao me skroz. Voli onda gricka. Sad kad sam se vraćala iz prodavnice, išla sam dole do centra, pošto ovde nema ništa u ovoj prodavnici, već nekoliko dana nemam ovih namirnica povrća koje ja uzimam. Tako da sam morala da idem do centra i htela sam da kupim čaše, one za rasad, i pitam koliko je 100 čaša, ona meni kaže u prodavnici 500 dinara. Nisam htela da dam 500 dinara zato što nemoguće 100 čaša da košta 500 dinara. To je stvarno lopovluk. One plastične čaše 100 komada, 500 dinara, to je stvarno lopovluk. Znači, ono može da košta 100 dinara. Ne treba više da košta. Znači, sad ću vidjeti u ovoj drugoj prodavnici, oni imaju čaše te, pa ću da uzmem. Tako da, eto, ne znam šta da kažem. A sinoć me je zvala Sanja da mi javi kod njih tamo šta je bilo. Čula se sa majkom. Kaže da im je neko, da li je udario kolima bucu, eto što su pustali noću psa. Znači, ja sam lepo rekla, ne puštajte pse. Neko je ili ga izudarao sa nekom čeličnom motkom i otrovao pritom. I kaže ona meni, da li su mu mleka, ja kažem, trebalo je da ga vode kod veterinara. Međutim, oni neće da daju pare na veterinara, znači ti kučići nisu dobro, nisu ko moj Leo. U svakom slučaju, da li je pas preživeo, ali kaže sad se boji svega, ne da da mu niko priđe, laje, sigurno je imao teže povrede, ko zna ko je njega izudarao u sred noći. Znači, ima ovde da se šetaju noću ljudi koji ne mogu da spavaju, šetaju se, možda je nekog napao, ko zna, ali ja se nadam da će se opametiti, da neće puštati više pse noću. Jel to je stvarno nije u redu prema ljudima, prvo prema meni ovde nije u redu, šta mi naprave mi haos. Okej, ja ih i nahranim i sve. Buca taj kad dođe, on cvili meni ispod prozora, ja izađem da mu ove granulice za mačke, on voli granulice za mačke, mene obožava. Jako mi je žao što je neko izudarao psa, znači što ga je neko povredio. To mi je stvarno jako krivo, ali eto, to su neodgovorni vlasnici. I eto, mene ljudi pitaju zašto ja držim, znači, mog Lea na lancu. Zato što imamo rupe u ogradi ovde. Da je ovo dvorište obezbeđeno, ja bi njega mogla da pustim, ali nije. Druga stvar, znači, ovo iako je seoska sredina, znači, ovo je deo Beograda, ljudi imaju pravo da se slobodno kreću, znači, po ulici. Da li će neko tu noću da prolazi ili neće, to stvarno nije moja stvar, ali iz tog prostog razloga, znači, gde pas može da naleti na neku budalu, na nekoga ko će da ga napadne, znači, Leo neće da napadne nikoga, ali ona i tamo ne zna i može da dohvati neku motku i da ga isprebija, kao što se desilo sa tim jadnim bucom, znači, ljudi moraju da budu odgovorni prema životinji i prema sredini u kojoj žive. Znači, to je nešto najosnovnije, nešto najbitnije što mora čovek da poštuje. Moramo poštovati jedni drugi. Znači, ja bi najradije pustila njega da on tu sad ide i da
luta i da sve, ali to je, moja odgovornost je, znači, ja njega ne držim na lancu zato što ga zlostavljam, nego za njegovo dobro i za dobro ljudi koji su tu, koji žive oko mene, da kažem. Znači, okej, ja nisam stavila Lea na lanac od 1 metar. Znači, on ima lepo 3 metra lanca, dugačak je lanac, kao što vidite. Znači, on ima prostora da trči, ima prostora da se kreće, on je dobro. Znači, nije ovaj, kako se zove, nisam ga uskratila, da kažem, jesam jedan deo njegove slobode sam uskratila, ali to je za njegovo dobro. I eto tako, kad se takve stvari dešavaju, ne možete uticati. Znači, meni je jako žao tog Buce. Buca je dobar pas, on je veliki, kao Stafford izgleda. Znači, ali je maza. Što se mene tiče, on je mene zavoleo, on je maza prema meni, ali kada vidi nekoga na ulici, on će da jurne da ga ujede. I to je neodgovornost vlasnika koji se tako ponašaju prema životinjama. Šta da kažem, znači, eto, to se desilo i sad neko nije mogao sigurno da se odbrani, da li ga je neko udario kolima ili ga je udario sa nekom motkom ili s čim već. Znači, nešto je tu bilo, ja ne znam, ne mogu da tvrdim, ali u svakom slučaju, znači, nije pametno, ako imate rupe na dvorištu, zakrpite rupe na dvorištu, pa onda pustite psa. Znači, do tada je nešto što je moranje ovde na selu, a to je držati psa na lancu, iz tog razloga što je to je dobro i za bezbednost psa i za bezbednost ljudi koji tu da prolaze. A evo šta sam htela da kažem. Evo ga ovaj Đurđevak, procvetao je. Vidite kako je, malo je procvetao. Nije mnogo, ali je procvetao. Vidite što je lepo. I evo ga i ovde. Evo ga i ovde, a vidim ovde i ljubičice. Vidite ljubičice, to bi mogla da ih naberem, da ih pojedem, pošto ljubičice su jestive. Znači, evo su i ljubičice. Dolazi nam proleće. Znači, dolazi proleće definitivno. Čim su ljubičice procvetale, znači, kreće lepše vreme. Tako da, eto, to sam htjela da kažem što se tiče životinja. Ljudi, budite odgovorni. Nekada nešto i pas mora da istrpi za njegovu dobrobit i za dobrobit ostalih u okruženju. Znači, ja sam se susretala sa tim u Beogradu, gde puste psa, pa veći napadne manjeg, pa to je katastrofa. Znači, stvarno, znači, ljudi koji šetaju pse, ne drže ih na povodcu, znači, vode i kao kažu neće i onda dođe do nekog napada, strada uglavnom onaj manji pas, ovaj, koji nije ni kriv ni dužan, zato što vlasnici ne vode psa na povodcu i vlasnici ne stavljaju korpe psu. Znači, to je osnova. Kad ste u gradu, morate poštovati, znači, to nije samo da kažem, ulica nije samo vlasništvo jednog čoveka, znači, nego je vlasništvo svih drugih ljudi. Znači, deli se ta teritorija i tako se mora poštovati. Takođe i na selu isto. Znači, tako da ljudi treba da nauče kako da budu odgovorni prema životinjama. Znači, tako da, eto, ja držim Lea zbog njegove bezbednosti, zbog bezbednosti drugih ljudi. Jeste, ja znam da Leo neće da ujede, on je jedan blentav pas, ali nikad se ne zna. Nikad se ne zna. I ovaj, tako da to je najbolje sad za njega. Ovde je zaštićen, ovde ne može niko da dođe da mu baci otrov ili nešto. Znači, tamo do ograde, kad bi bio dole, to bi možda i moglo, jer ima tih pakosnih ljudi ovde u selu, znači imamo na vrhu ulice gore trovače, što su otrovali Simbu komšinici Kristini, znači ovaj, to je strašno, najbliže komšije, pa su joj to uradili, a pas ni kriv ni dužan, stradao. Tako da, eto, ovaj, ja se brinem o Leu najbolje što mogu, najbolje što mogu, koliko ja mogu da dam od sebe. On je, kao što vidite, srećan. Puštati ga neću. Neću biti neodgovorna, vodit ću ga u šetnju. I šta, čak šta više, mogli bismo danas da se prošetamo, lep je dan. Jel tako, Leo? Hoćemo da se šetamo malo.
Šta ti misliš? Da se ja i ti prošetamo, jeli debeli? Jeli debeli? Kako ja volim. Popeo se malo pre i na ovu kućicu, se popeo na krov. Šta je, šta je, šta je, šta je? Ma nećeš da me gricneš, ma ne dam ti, ma ne dam ti. Hoće on mene da glođe ko kosku. Pa nisam ti ja koska. Tako da eto ljudi, to sam htjela da kažem. Budite odgovorni prema svojim psima, znači držite ih na povodcu sa korpama i ovaj, kako se zove, kada delite ovaj prostor sa drugim ljudima, jer nikad ne može da se zna kako pas može da odreaguje, može napasti manjeg psa, može napasti dete, znači može ovaj, svašta tu nešto da se desi, kao što se dešava u gradu, ovaj, a ovde na selu ljudi koji imate rupe na ogradama, znači vežite svoje pse, držite ih dalje ovaj, od problema i neće ih biti onda. Tako da, eto, ljubim vas, pozdravljam vas, pa se vidimo večeras u lajvu. Pozdrav, vum!